za početak, Nikola, sve čestitke. Ti si ćak generacije, generacija 97. godište, tako? Tako je. Završio si koji smer ovde u tehničkoj? Završio sam na tehničar drumskog saobraćaja. Razredni ko ti je bio? Razredni mi je bio Milan Stavel, profesor fizičkog obrazovanja. Odlično. Reci mi, kako je bilo tokom školovanja? Ajmo kratko da se osvrnemo na ove 4 godine. A bilo je naporno, ali je vredelo, isplatilo se. Uloženi trud se vratio. Pretpostavljam da si srećan zbog toga što imaš eto titulu đaka generacije. Naravno. Reci mi, šta dalje? Šta planiraš? Planiram da upišem saobraćajni fakultet u Beogradu. I jesi spreman? Jesam. Je li prošao prijemni ili je tek? Nije, prijemni je 27. za nedelju dana. Evo, puno nagrada i škola vama organizuje prijem. Reci mi, kakvi su tvoji utisci? Proslavili ste maturu, ajmo ovih nekoliko poslednjih dana, je li turbulentno ili... Jeste, napeto je sve, tu sad i prijemni, vreme je gotovo, nema matura, sve je nekako blizu, tako da... Ali ste puni sebe, mladi, idete na... Jesu. Odlično, puno ti hvala i ja ti želim svu sreću ovog sveta kada je dalje obrazovanje u pitanju. Hvala vama.